što se tiče ulične rasvete, ja stvarno mogu da se zahvalim pre svega direktoru komunalnog Bogdanu Toliću, jer vrlo malo vremena prođe kad ja prijavim broj promenjenih sivaca. Znači, oni sad čekaju 5-6, jer za jednu i dve nikada neće da dođu, ali čim se dođe do toga da 5-6-7 sivaca ne rade, u roku 4-5 dana dođe. Stavili smo, za zadnje 5 godine, mi smo postavili negde oko 11 novih sijališnih mesta, što je takođe veoma korisno, bez razlike na to što ima mali broj ljudi. A što se tiče poljskih puteva, mi smo prošle godine angažovali jedan buldožer, odradili smo lepo te puteve, onoliko koliko je bilo u to vreme dozvoljeno. Znači, on je radio ono što je mogao da uradi. Velika je to mašina. Međutim, ljudi opet su nesvesti i izoravaju puteve. April mesec je bio previše kišan, teška mehanizacija, traktori, oni to ukopavaju i nisu baš u najboljem stanju trenutno putevi. Pokušat ćemo da opet potražimo da popravimo, ali ako se to popravi, treba i da se čuva. Međutim, ljudi to ne znaju da čuvaju. A poljoprivredom se ne bave baš mnogo domaćinstva u selu. Znači, ako ima trenutno od 160 kuća koja su nekada postojala i dan danas postoje, ali ima oko 40 domaćinstva u kojima niko ne ulazi, niko ne živi. A poljoprivredom se bavi negde oko 55-60 domaćinstva i dobar deo poljoprivredno zemljište u Kosturi je neobrađeno. Procentualno gledano možda 40% je neobradivo u zadnjih 5-6 godina. Da li imaju pristup njivama, obezbeđen? Mogu li da priđu svojim parcelama? Može, Kostura je odrađena komasacija tako da je svaka njiva ima put, svaka njiva je pristupačna. E sad što se izoravaju putevi, pa bude nepristupačno, pa onda komšijsku gazu umesto da ide putem. To je sad stvar individualna od jednog do drugog, ne ponašaju se svi isto.